Mir Božji, Hristos se rodi, srećan praznik svima koji danas slave Božić, svim pravoslavnim krišćanima na Kosovu i Metohiji i svuda gde žive. Danas je svaka porodica, svaka sveta obitelj, manastir, parohija, crkva u malome. Svi danas se radujemo Bogomladencu Hristu koji dolazi u ovaj svet da nam donese radost i spasenje. Najviše se raduju deca i blagodarni smo Bogu što iako se, reklo bi se, smanjuje broj srpskih porodica na Kosovu i Metohiji, ne smanjuje se broj dece. To je zaista ohrabrujuće i radosni smo što su deca prisutna u hramovima Božjim, što pevaju Bogomladencu Hristu, a Gospod će njima darovati sva dobra u ovom životu, a i život večni. Ono što je za mene kao episkopa Raško-Prizrenskog danas najbitnije jeste da smo uz Božju pomoć uspeli da obnovimo naše porušene hramove i manastire i ne samo da ih obnovimo, nego da vratimo ih u liturgijsku funkciju. Danas i u gradovima gde praktično nema ni jednog Srbina imamo sveštenike naše koji služe liturgiju. Ljudi dolaze sa strane i time daju primer, živi primer svima koji žele da se vrate, da neće biti sami, da će s njima biti njihovi parohijski sveštenici i da će im pomoći u tom naporu i podvigu da se živi ovde na ovim prostorima u ovo naše vreme koje nimalo nije lako. Neka je blagosloven današnji praznik, neka svetlost Božića obasja svaki dom i svakog čoveka koji se moli Bogu, Bogomladencu Hristu, da ih obaspe i duhovnim i svim drugim dobrima, kako bi i mi mogli kao nekada anđeli da slavoslovimo Hristu i da pevamo slavo Bogu na visini i na zemlji, mir među ljudima da bude dobra volja.